Dragi partizanovci, veliki pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Partizanovog podcasta. Moj ime je Radosavljević, a moj današnji gost je trener omladinaca crno-belih koji je sa njima ostvario ogroman uspeh plasiravši se u prolećni deo UEFA Lige mladih. Iskrene čestitke od srca na početku. Bilo je pravo zadovoljstvo gledati kako jednu rapsodiju crno-belih omladinaca, 5 golova protiv Šerifa, puno srce i verujem svim navijačima Partizana koji sada već mnogo očekuje tih momaka u budućnosti. Da. Dobar dan tebi i dobar dan svim navijačima Partizana i ljubiteljima fudbala i naravno gledaocima ovog podcasta. Negde zaista je zadovoljstvo biti deo ove priče i zaista evo i u razgovoru pre zaista uživo. Negde, naravno, ta emocija dolazi od sinoć. Mislim da smo postigli veliki uspeh plasmanu u šestinu finala Ligi šampiona mladih, gde čekamo neke zaista malako ekipe zvučnog imena i renomea. Negde, ono što se juče desilo je zaista je odlika jednog velikog tima i velikog kluba u smislu načina na koji smo mi igrali, na koji smo postigli taj rezultat. Zaista sam zadovoljan i srećan zato što smo u svim momentima igre dominirali i bili jako uspešni. Ali ono sinoć je samo jedna trešnjica na vrhu torte, jer Partizanov uspeh Partizanovih omladinaca je proces koji zaista dugo traje. Eto, naravno govorit ćemo o svemu tome, ali da se malo vratim unazad, Partizan je posle dugo vremena osvojio omladinsku ligu Srbije i već tada se videlo da ovi momci imaju ozbiljan potencijal. Prvo, Partizan kao klub i omladinska škola, tako tradicija da u svojim nedrima ima kvalitetni igrač, talentovane momke koji dolaze sa prostora cele zemlje, kao negde zemalja okruženja. Tako da zaista imam privilegiju ja kao trener da radim sa jednim od najtalentovanijih dečaka koje ova zemlja ima, tako. Većina njih su i reprezentativci. Tako da ideje koje ja i stručni štab imamo mnogo je lakše sprovesti nego u nekim drugim klubovima. Tako da je zaista sa svim uslovima koje mi posjedujemo tako u trening centru zaista zadovoljstvo biti trener. UEFA, Evropska liga mladih, jednostavno sudbina odlučila da prvo putujete u Krajovu, u Rumuniju, potom je usledila i Moldavija, odnosno Šerif. I već protiv Krajove se videlo koliko je Partizan dobar. Ukupnim rezultatom 5-0 su crno-beli prošli u narednu fazu. Da. Prvo, negde onako za sve gledalce, prosto ja ne mogu i dalje da se načudim stadionu Krajovi. To je kao da mi kad smo prilazili tamo prvi put, to je kao da je onako neki vanzemaljski brod sletao u Krajovu. Neka Allianz Arena. Svi ti objekti, facilities na kojima oni treniraju, oni imaju 3 centra za mlađe kategorije samo. Tako da mnogo zaista stvari koje utiču na razvoj rumunskog fudbala. Tako da, bez obzira na rezultat koji je u konačnom negde 5-0, tako, radi se o zaista jednoj kvalitetnoj ekipi, o jednoj kvalitetnom klubu u omladinskoj školi u kojoj imaju razređenu ideju kako i na koji način će da igraju. Tako da, imaju svoju strategiju i negde ne odustaju to. Tako da, potpuno su mirni i zaista negde hoću da objasnim ljudima da to nisu tamo neki Rumuni. Prosto to su ljudi koji ulažu ogromne novce u klub, u razvoj kluba i u sve potrebne stvari koje su ono neophodne za razvoj jednog fudbalera. Pričamo o kvalitetnom terenu, pričamo o kvalitetnoj lopti, pričamo o kvalitetnoj opremi, sve ono, ne znam, od kuhinje, ishrane, stafa okolo, ekonomata, to su zaista za naše uslove ako... Na kraju dana njihovi omladinci su osvojili prvenstvo Rumunije omladinsko u zemlji od preko 20 miliona stanovnika. Tako je, znači ta baza koja je mnogo veća od naše, ali tako.
ali opet uspjeli smo da to negdje završimo na način na koji smo svi želeli. Sljedeći korak, videlo se odmah da će biti još teži, jer spomenuli smo da je Partizan pobedio svog rivala rezultatom ukupnim u dvomeču 5-0, ali Šerif je Kazahstance pobedio 6-0 ukupnim rezultatom. Već tada je bilo jasno da Šerif nije ni malo protivnik za podcjenjivanje već godinama u evropskom fudbalu, vidimo sada i u omladinskom. Znate kako, opet taj kontinuitet je jako važan. Kada je u pitanju Šerif, na primjer, trener omladinaca Šerifa i njegov pomoćnik rade već jedno 6 godina zajedno. On je radio u moldavskoj reprezentaciji. Tako da 6 igrača igra u startnoj postavi moldavske reprezentacije. Tako da je ovo praktično reprezentacija. A znači, taj prvi saradnik šefa stručnog štaba u omladincima je praktično selektor, a ovo je njemu pomoćnik. Tako da oni, Šerif je negde onako nosilac vjerojatno razvoja tog regiona tamo, što mi kad smo otišli tamo i kad smo vidjeli taj opet te uslove koje oni imaju, to je nešto nevjerojatno. Pokrive stadion, pokrive tribine, 17 terena, ne zna se, ima ona velika arena, mala arena. To su stvari koje zaista omogućavaju ljudima da pruže onako stvari, fenomenalne stvari. Moram da prokomentarišem da se i do Krajove, a i do Moldavije, boga mi išlo, što naš narod kaže, 3 dana jahanja autobusom. Bili su to dugi i duga i naporna putovanja. Spomenuli ste kakvi su to fantastični uslovi u kojima su ti timovi, u kojima ti timovi treniraju i igraju. A boga mi, naši igrači su možda pomalo i umorni stigli u daleko, daleko Pridnestrovlje, boga mi, na nekih pola sata od ratne zone. Pa negde, ne znam, ono što nas ne ubije, ojača nas, je li tako? Znači ono što, opet da gledamo sa vedre strane, napravili smo neko, onako, pogotovo kada je u pitanju Moldavija, nešto, ako možemo nešto pozitivno da izvučemo, negde smo bili u Jašiju, to je negde ovako sveto mesto, tamo su mošti Svete Petke, tako da eto, kad bi mi to videli, kad bi mi to čuli ili ne znam nešto, tako da ne bi se bavio mnogo negativnim posljedicama, to je sve deo razvoja i to je sve nešto što te čeka na nekom putu, naravno da bi bio sresniji da smo mi drugačije to išli, ali prosto to je sad sve iza nas i nema tu šta da se priča. To je bio možda jedan 600-dnevni team building, da se malo družite, da se duh razvije, tako da gledamo pozitivno. Pa jeste, ali posle nekih, onako, mi smo krenuli u nedelju 10:30 prepodne, u Jaši smo stigli u 4 ujutru. I sad, onako, kad ti pogledaš to, odspavao si nekih par sati tamo, 6 sati, onda si ustao, pa si nastavio opet još jedno, ne znam, 4-5 sati si imao, znaš, onako, javi se određena nervoza, znaš, ti dečaci su mladi i prosto je dosadno, znaš, verovatno su i koristili sve što su imali i onda nema interneta. Dolazi tu do svega, znaš, tako da moramo da učimo. Ja to vidim kao jednu veliku lekciju u smislu nekih stvari, tu se javila neka negativna energija i ceo taj put je nekako pratile su sve te stvari koje nisu pozitivne za ekipu i negde kad si došao tamo i kad si odigrao tu utakmicu, kad razmisliš malo bolje i kad vidiš generalno taj fanatizam i ta nagrada koju su ti igrači Šerifa dobili na kraju je neverovatna, ali samo isključivo zato što su imali veću tu pozitivnu energiju koja je prosto onako bila neverovatna. Prosto mali primjer, malo prije smo pričali, tako da čovjek ukliza i izbaci loptu u aut i ovi svi dolaze, prilaze, overavaju mu, znaš, i on, to traje 90 minuta. A mi u sve, sva neka mala sitna nezadovoljstva određenih ljudi, dugog puta, mi dolazimo do jedne negativne energije gde prosto ne može. I ono što je trebao da bude gol, bude stativo. I ono što je trebao da bude gol, bude prečka. I ono što kad si sam ispred golmana odbrani. I onda ti ljudi, to je stalno, evo i ovog puta hoću da pošaljem poruku da zaista fudbal nije samo šutnuti loptu i ja sam bolji od tebe.
zaista moraš da daš sve od sebe i da napraviš određenu sinergiju sa timom da bi te negde nagradili. Kao što se desilo sinoć da posle naših 3-400% šanse, oni nakon prvog prekida imaju gde jedan naš igrač kači loptu, golman je brani i ode u stativu, ne ode u gol. I to je nešto što tebe nagradi. Zato što si pozitivan, vredan i zato što negde onako želiš više od nekog drugog. Zaista ste verovali nakon 2-0, to se videlo i u izjavama, da nije nenadoknadiv rezultat. I zanima me šta ste rekli igračima nakon tog meča, a pogotovo pred ovaj večer, ovaj sinoćni. Pa negde ono što ja kažem, to više manje. Njihov osjećaj je najvažniji. Ja sam vidio da negde oni su zaista bolji rival bili tamo i to ne može niko da ti uzme. I ti kad vidiš da si bolji rival, imaš još jednu šansu, ali tako? Tako da to samopouzdanje je bilo na visokom nivou, jer znaš da si od nekog bolji. Ali opet, ta potrebna energija je napravljena. Napravili smo neke korake da neke stvari saniramo, napravili smo neke korake da bude atmosfera oko tima bolja i negde na neki način uz sve napore i negde njihovog individualnog, grupnog i timskog kvaliteta došli smo do toga, do onog sida. Da li ste razgovarali pre tog meča i sa Igorom Duljem? Vidimo da su neki igrači koji su već duže vreme uz prvi tim priključeni ponovo Mladincima za ovaj meč. Pa negde nismo zvanično razgovarali, ali naravno da se konsultujemo vezano za te igrače. Ona mi je izašla u susret u vezi sa Jankom i sa Trifketom, tako da smo imali ogromnu pomoć od prvog tima kad su ta dva igrača u pitanju, zato što oni su najstariji, oni su najzreliji i negde su na neki način i pravi igrač. Međutim, čini mi se da igrači iz prvog tima, Ilić i Baždar, bi negde možda čak imali pravo igranja, je li tako? Ilić ne, on je 2003. da, a Baždar da, on je 2004. Ali negde Baždar nije bio nikada deo ove priče. Mm-hmm. Tako da ovi dečaci, kada je u pitanju Janko, kada je u pitanju Stjepa, kada je u pitanju Trifke, koji su osvojili titulu, ono što su bili, da, deo procesa i oni negde znaju na koji način mi želimo da igramo, znaju principe, znaju kako se mi ponašamo na terenu, tako da mislim da je to benefit koji nama donosi mnogo. Sinoć je bila utakmica, kao i mi sve govorimo sinoć, ako će se opuštati u četvrtak, da, dakle, da. Dve večeri nazad, ali snimamo da. Jutro nakon da. Velike pobede, da. Bila je zaista utakmica iz snova. Partizan je postigao 5 golova i negde je tad već bilo jasno da Partizan ide dalje. Pred kraj, ok, bilo je onaj drugi gol Šerifa, je zaista nevjerovatan, ono je nešto što se ne brani, sa čini mi se 35 metara duboko u sudijskoj nadoknadi, ali bože moj, posle 5-0 čini mi se već bilo jasno ko je bolji rival i ko je zaslužio da ide dalje. Da, mislim, možda da bi bilo zanimljivije to part i taj drugi gol Šerif, ali mislim da ona utakmica sinoć i ona energija i intenzitet i znanje koje su pokazali igrači jednog i drugog tima i negde neke taktičke stvari, mislim da zaslužuju pun stadion. Mislim da bi svi ljudi da su bili uživali i da bi ovako otišli zaista puna srca. Koliko je bila značajna podrška dečije tribine koju je naša draga Maja Krstajić još jednom sjajno organizovala? Ja bih se zahvalio Maji, mislim da radi izvanredan posao i mislim da tih, ne znam koliko ih je bilo, 50, 70, čak nisam siguran, ali sa onim vuvuzelama, sa onim, mislim da smo tim dečacima koji su bili na terenu omogućili da negde onako osete male čari i benefite nekog navijenja, nečega. Da osete da imaju neku vrstu podrške, da osete da imaju nekog iza sebe. I to je stvarno jako važno. I negde ja napominjem od početka ovog ciklusa da mi imamo razmaženu publiku i da nadam se da ćemo uspjeti da vedemo neko zvučno ime ovde u februaru mesecu i da će biti onako veći broj navijača koji će nas podržati. Ja uvek gledam taj Hajduk prošle godine koji je došao do finala Ligi šampiona uz pomoć svojih navijača. Bilo je uvek između 10 i 15 hiljada ljudi, što je praktično neverovatno za omladinski fudbal. Ali, ajde, nadam.
Upravo to mi je bilo možda čak i sljedeće pitanje vezano za Hajduk koji je zaista napravio sjajan uspjeh prošle sezone i to je uspio na krilima ogromne podrške i velikog broja navijača na svim tim domaćim utakmicama. Važno je istaći da će Partizan u tom baražu biti domaćin, odnosno u šesnaestini finala, ali Partizan je taj koji će imati prednost domaćeg terena. Uskoro ćemo govoriti o tome ko su potencijalni rivali, ali ja još jednom želim da napomenem da je to manje važno. Najvažnije je da igra Partizan, a čućete imena, također su to izuzetno atraktivni timovi i eto, već polako da se pripremaju navijači, jer bilo bi greota ne podržati ove momke, to je budućnost Partizana, to su momci koji su svojim igrama zaslužili veliku podršku navijača. Još jednom naravno se zahvalimo svim mladim navijačima sa dečje tribine, jer čini se da je to uzajamno koliko igračima znači na terenu, takođe je to i toj deci na tribinama jedna uspomena za ceo život, jer oni čini mi se da najiskrenije vole Partizan i da njima ne zavisi ljubav prema Partizanu od toga da li će Partizan da pobedi ili će da izgubi, da li na terenu igra Saldanja ili Mladi Trifunović. Oni i njemu su skandirali, sa njim su se slikali i imaju uspomenu za ceo život i mislim da je jednostavno to kada ljubav prema Partizanu uđe u tako mladog čoveka da to onda traje ceo život. A ja nemam ništa da dodam, zaista si sve onako lepo rekao i zaista se slažem se. Tako da, dragi Partizanovci, da vam sada kažemo, Partizan ne zna se još uvek ko su potencijalni rivali, zavisi od toga kako se bude odigralo u onom grupnom delu, ali evo da kažemo trenutno kako stoji stanje na tabeli, to su Bayern, Barcelona, Borussia Dortmund, PSV, Feyenoord, Leipzig, Benfica i Braga. Kogod od ovih osam ili neko od drugih rivala, ako se eto dođe do tih promjena na drugoj poziciji, kogoda dođe u Humsku, verujem da će biti prava fešta, da će biti pre svega jedna lepa fudbalska predstava i na kraju dana da se odmerimo recimo sa omladinskom školom Bayerna ili Barcelone. Pa ja iskreno onako zaista mislim aj mislim kogod da dođe to je tako, ali ajde vidjet ćemo. Praktično jako je to daleko za mene lično kao trener, jako je daleko. Mi moramo se vratiti u realnost. Imamo već uskoro za 2 dana praktično utakmicu prvenstvu, pa novu utakmicu i onda ćemo da vidimo da napravimo taj neki plan priprema, pošto nama prvenstvo počinje tek u martu, a ova utakmica je 6. 7. februara, to je onako baš drugačije odnosno na ono što smo navikli. Tako da taj plan priprema onako treba dobro razmisliti šta raditi i kako to sve izvesti na najbolji mogući način. Da odmoriš igrače, a opet u isto vreme da oni budu dovoljno spremni da tu utakmicu koja će biti onako i sa velikim intenzitetom odigraju na najvišem mogućem. I to je utakmica na ispadanje, odnosno nema Da, revanša. nema revanša, to je 90 minuta i to je Pa ko je bolji? jest. A Humska će biti prednost. Nadamo Tako se je. da će biti velika prednost Partizana. Kažu treneri obično da je posle evropskih utakmica upravo najteže prešaltati se na domaće terene. Ako je tako za iskusne profesionalce koji imaju možda i 10-15 godina igranja profesionalnog fudbala, verujem da je posebno teško za omladince. Pa da, ali mislim, to više nisu mladinci, mislim, to sve se pomera. Mislim, oni jesu zvanično u tom rangu, ali prosto ovo je posao. Ovo je za njih već je posao. Ako oni već imaju ambiciju, imaju neki cilj da se bave i da žive od toga, ti moraš da uradiš posao. Negde, jako je lepo da ti, kad bi svaku utakmicu tako igrao na glavnom stadionu Partizana, da imaš trening, ej, ljudi imaju trening na glavnom stadionu Partizana, to je doživljeno. Negde se ti vraćaš u okvir nekog domaćeg prvenstva, nekog stadiončića malog, koji onako, kad se preseliš u drugi ambijent, prosto nije to, je li tako? Ali prosto ti ako želiš da živiš od ovoga, moraš da nađeš način da prosto i u toj utakmici daš svoj maksimum, daš celog sebe i tek nakon toga možeš da očekuješ neke benefite kada je u pitanju profesionalnog fudbala. Jovanović je, čini mi se, istakao da je prvi put igrao na stadionu Partizana i da mu je posebno bilo drago. Jednostavno, ima neka magija na ovom stadionu, a nadamo se, zaista pričao sam i sa šefom Duljajem, i on mi kaže, svim ovim klincima je san da jednog dana daju gol i da otrče ka jugu. Juga trenutno nema na utakmici za prvenstvo, to su sve neke druge teme, ali
bar ako ništa da su tu na stadionu, da su osjetili kako igrati, pa će sutra biti mnogo lakše kada budu debitovali za prvi tim. Znate kako, mislim, fudbal se igra zbog navijača. Mislim, i zbog navijača na stadionu i zbog navijača kraj malih ekrana. I negde ti moraš da zaslužiš da neko dođe na stadion. Mislim, to je činjenica. Jer ako će neko da odvoji novac i da dovede svoju porodicu, on mora da ima neki ambijent, neko uživanje, tako. I ti zaista moraš da se potrudiš da svoje igrače pripremiš da oni oduševe neko. Da bi se taj neko kada dođe jednom opet vratio i prosto tu nedelju popodne, sredu popodne, petak popodne, u masi drugih stvari koje njega interesuju, on baš odlučio da dođe na stadion Partizana. Tako da prosto ja nemam dilemu, prosto moraš da igraš atraktivno, moraš da igraš ofanzivno, moraš da igraš sa velikim intenzitetom, moraš da napadaš, moraš da daviš i to je to. To je to. Veliki broj golova, da primiš to manje. Pogotovo u današnjem svetu gde je sve na klik, gde mogu da puste na TV-u da gledaju, ne znam, Manchester City, Manchester United, a ipak očekujemo navijača da dođu na stadion da gledaju svoj Partiz, ali tu negdje ima i do navijačke kulture koja na ovim prostorima je vrlo čudna, vrlo interesantna, gde smo takav narod da kada je dobro, da je sve wow, da smo najbolji na svetu, da idemo da osvojimo Ligu šampiona ili svetsko prvenstvo ili sada Evropsku ligu mladih, a posle jednog poraza smo najgori i niko ne zna ništa da igra, ali bože moj, sve su to negde i možda i pošasti trenutnog društva. Takođe, jedna vrlo važna stvar za mlade fudbalere su nažalost i društvene mreže, odnosno razni komentari sa kojima se igrači mogu susresti, i pozitivni pa da ne polete, i negativni pa da se ne deprimiraju, da ne pomisle da jednostavno su loši. Ali sve to negde fudbal, sve to negde današnji svet u kojem živimo i treba biti i psiholog sa njima. Pa, onako, mnogo pitanja. Sad treba onako da, ali ono što, kada je u pitanju mentalitet navijača, negde bi citirao Nikolu Jokića, kada je rekao, mi kao Srbi, mi ne volimo košarku, mi ne volimo fudbal, mi volimo pobedu. I to je ono što je suština. Mi smo spremni da čak i nekog Novaka Đokovića bacimo u blato. Pa evo sad, čim je za Davis Cup izgubio od mene. Pa dobro, mislim, to je sasvim normalno. I ljudi, prosto, Novak ih mnogo puta usreći, mnogo puta, jer, ne znam, poistovetimo se možda sa tim ljudima i onda na neki način to doživimo i kao nešto lično. Kad je u pitanju psihologija, pa, mislim, ajde da citiram i opet neke ljude koji su jako značajni za razvoj fudbala, to je Mourinho, koji kaže, ja sam mnogo pre nego što sam počeo da vodim ja lično kao šef stručnog štaba, znao sam da postoje mnogo veće stvari nego šutnuti loptu i dati gol. Tako da sve je važno. Znači, sve je važno i treba negde onako sve te stvari koje su važne sublimirati i negde na pravi način prići. Jako je teško, tako, pogotovo igračima koji u datom trenutku nisu u prvom planu, koji negde su na klub, koji čekaju svoju šansu na treningima, koji su u drugom planu. Negde zaista treba biti dosta onako pametan i naći određenu žicu. Jako je teško, ali opet na neki način moraju i oni da se bave. Ne mogu i oni da očekuju da će baš uvek trener pronaći pravu stvar za njih. Jer trenerski posao je onako celodnevni. I tu ima gomila stvari i gomila nekih, kako se zove, detalja na koje ti moraš da obratiš pažnju. Mislim da ta empatija isto jako važna, čak i mislim da je sada omladinska škola Barcelona ako da su se preusmerili na te neke stvari, što je opet, treba razmisliti o tome, treba pričati o tome, jer negde treba naći neku sredinu, znaš, između nekih stvari,
ja dosta čitam, dosta se bavim i naravno da grešim. Mislim da dosta grešim, ali uvek kad pogrešim, pokušam da zapišem to i da pokušam da se to više ne ponavi. Tako da, opet, moja poruka i mojim igračima i svim ljudima koji žele da se bave sportom, disciplina, fokus, nemojte da obraćate pažnju na trenera. Trener nije taj koji vam pravi problem. Negde na neki način, samo daj sve od sebe i budi miren s ishodom. Ostvarili ste sjajan uspeh plasmanom u Evropsko proleće i sada se postavlja pitanja koji je neki sledeći cilj, odnosno čime biste bili zadovoljni do kraja ove Evropske kupe? Uvijek se postavlja najveći cilj. Znaš, uvijek se postavlja najveći cilj i cilj je zaista Liga šampiona. Mislim, da osvojiš to i da negdje pokušaš da daš sve od sebe. Ali pošto taj rezultat na Selforu je prosto klop svih tih malih stvari koje me non stop i svih tih detalja. Znaš, taj rezultat na Selforu je samo kraj. I ta pobjeda na kraju dolazi kao posljedica kad si legao, kad si ustao, šta si jeo, s kime si se okružio, koliko si pozitivan, koliko si došao ranije pre treninga, koliko si uradio pre warm-up, koliko si posvećen, koliko si fokusiran na detalje. Sve su to stvari, ti kad pogledaš taj neki Brighton, naš taj De Zerbi, kad vidiš neku običnu vežbu pasa, sa kojim intenzitetom i fokusiranošću rade ljudi koji zarađuju ozbiljne novce i onda se vratiš u svoj tim i vidiš da to baš onako, znaš, nekog onako, pa kao to zna. Pa nema veze. Ponavljanje. Jer ti moraš da dovedeš stvari kao na utakmici. Jer ti praktično igraš kao što treniraš. I ako treniraš na taj način, ne možeš da očekuješ drugačiji ishod. I sad ako si ti non stop loš policajac kao trener, ti stvaraš neke frustracije kod igrača. A ako si opet neki dobar policajac, oni misle da si ti kao maka. Tako da, negde oni su ključ. Naravno i mi kao treneri da pronađemo neke stvari, ali moraju oni da se bave. Moraju da budu uključeni u proces. A ima toliko stvari danas i sve dostupno. I taj neki Cristiano Ronaldo, i ti neki najveći igrači, i ti neki srednji igrači. I uvek mogu da čuju neke lepe stvari koje mogu da primene sami. Kad ću da legnem, kad ću da ustanem, šta ću da jedem? To nije potreban talenat nikakav za to. A ako ti to radiš, to je ima magija jednog procenta. Ako sve stvari u životu radiš i trudiš se da budu bolje za 1%, one minorne stvari, pa ti si u nekom celokupnom delu ti ćeš biti mnogo, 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 mnogo bolji. I to su stvari koje ja stalno pričam, stalno i kući svoje deci pokušavam. Iako je teško, to su tinejdžeri, ali prosto, ok, ne moraš mene, ali ajde, ako postoje još ljudi koji pričaju na takav način, hvataj dobre stvari. Nemoj da se hvataš nečega što ne možeš da promeniš. Znači, hvataj se onoga što možeš da promeniš. Ne možeš da promeniš trenerovu odluku, ali tako? Prosto on je donio odluku i to je to. Ali šta mogu? Pa odnos. Odnos mogu da promenim. Hajde da to menjam. Meni je bilo drago da bar je to neko uhvati ove stvari. Ja sam siguran da hoće. Ako gledamo malo širu sliku srpskog fudbala, negde čak možda i poražavajuće zvuči podatak da je Partizan u seniorskom fudbalu jedini tim srpski koji je ostvario pobedu u Evropi ove sezone, iako je takmičenje završio još u kvalifikacijama, dok imamo tri predstavnika u grupnoj fazi koji eto nisu do sada ostvarili ni jednu pobedu. Također u omladinskom Partizan se plasirao na Evropsko proleće, večiti rival nije, ali to nisu nikako stvari na kojima treba da likujemo, jer ipak to srpski fudbal i naravno da bi bilo sjajno da su i drugi timovi ostvarili veliki uspeh u Evropi poput. Pa ja imam neko svoje mišljenje, negde ono što ja ga kažem tamo gde se važi. Ovde sad pričati, znaš, svako ima pravo da priča. Tako da svako treba negde opet na tom mikronivou da napravi neku analizu, da vidi šta je to što bi moglo da bude bolje i šta je to što nama može da donese neki rezultat. Ali mislim da je generalno najveći problem to što ne postoji proces i to što
ljudi koji su zaduženi za proces mnogo kratko ostaju i nemaju praktično vremena da negde urade neke stvari. Ja ne pričam o nekom strašnom vremenu, ali moraš da imaš podršku ljudi sa kojima radiš, da veruješ u iste stvari i onda se događaju čuda. Sjajni mladi igrači su trenutno u Partizanu. Dušan Jovanović, Janko Evremović, Mihajlo Petković, Bogdan Mirčetić, Nemanja Trifunović, Matija Stjepanović, da ne nabrajamo sad celu ekipu, puno je tu materijala, ne samo za prvi tim Partizana, već sutra i za reprezentaciju. Međutim, kažu da je najteži taj prelazak iz omladinskog u seniorski fudbal. Pa, najteži, kako sa koga? To su sve i neke individualne stvari. Ono što opet se vraćam i trudim se da ne budem dosadan, ali opet je suština u tome da veruješ u sebe, da ne daješ moć drugim ljudima, da bez obzira na to kako oni tebe definišu, ti ne smeš da se definišeš na taj način. Prosto neki inat, neki karakter, ajde sad ću ti pokažem. Mislim, prosto nemoguće je da svi dečaci koji pređu iz omladinskog u seniorski fudbal budu nosioci u tom klubu u kome jesu, ali postoje, jel tako, i drugi putevi. I mnogo vrhunskih igrača je došlo okolnim putem. Tako. Znači, ne možemo svi da idemo kroz najveće klubove. Ali je opet ključ da ti budeš dosledan, da budeš disciplinovan, da veruješ u sebe i da radiš. Da radiš. Da radiš one stvari koje su isključivo vezane za tebe i koje možeš da promeniš. Menadžeri, roditelji, nažalost, u većini slučajeva naprave stvari koje nisu dobre, na kratkoročnom, onako, na nekom kratkoročnom vremenskom periodu, oni možda imaju neke benefite, ali kad je proces u pitanju, samo tog igrača sputaju, ne dozvole mu da on reši svoje stvari i negde on uvek traži neku pomoć sa strane. Koliko je teško da je to mladi, ne samo futbol, nego mladi čovek pre svega, koji su došli iz različitih sredina i sada vide razne naslove u novinama, transferi, novac veliki, pa su oko njih i devojke i menadžeri, da oni ostanu skromni, da ostanu na zemlji, što se kaže. Koliko je važan taj, i ne samo trenerski, već i psihološki aspekt vašeg posla? Pa oni moraju da znaju da 1% ljudi živi od futbola na kraju. Tamo pulj. To je ono što je činjenica, što je dokazio gde god da odeš za pogleda, što je tako. Znači, mi moramo da imamo određenu širinu i kroz taj period igranja futbala, koji sad uopšte nije veoma, on je veoma dugačak, tako sve se produžilo i on traje nekih 15 godina sigurno, taj profesionalni futbal. I ti u tom periodu trebaš negde da se posvetiš futbolu, daš sve od seba, ali pored futbola ima gomila stvari koje tebi omogućavaju da onako raširiš malo svest i da negde onako već znaš šta se to dešao posle toga. Psihologija, kažem, mnogo važna. Stručišta, kada pogledate elite timove, vi vidite koliko broj članova i opet negde svako radi svoj posao, svako radi posao za koji je kompetentan. Ja kao trener nisam kompetentan za te stvari, ali se trudim koliko je moje mogućnosti da učim i da negde prenosim na svoje igrače. Kada se govori takođe i o stvari koje je neminovnost modernog fudbala, to su transferi, pogotovo transferi mladih fudbalera, često je to jedna zamka gde mlad fudbaler poleti negde, da li je to neki veliki klub, da li je to neki veliki novac, međutim nije to tako lako. Upravo što ste rekli, samo 1% ljudi na kraju živi od tog fudbala, puno je tih nekih stramputica. Da li je možda savet negde ostati duže u Partizanu, potom ići postepeno? Eto, recimo, možda je Dušan Tadić kao neki primer igrača koji nije išao u neke ogromne klubove, već je postepeno gradio svoju karijeru i zato možda i toliko dugo i traje. Pa, sredina, to je okolina kojom se okružujemo, je jako važna. Tako je. Sad, ako mi non stop dobijamo neki znak stop, jasna je poruka. Mislim, na silu. Jako, jako teško. Jako teško.
ali naravno, bez obzira na tu definiciju, aha, stop za tebe, ajde damo još više. Ajde damo još više. I ono što je opet najvažnije za mladog igrača je da igra utak, da nastupa, da ima takmičenje, da bude deo ovaj nekog intenziteta koji je izvan trenažnog intenziteta. Da bi u jednom trenutku on mogao da jel tako, se usavršava na taj najbolji mogući način. Ostaje još toliko vremena da se zahvalim što ste bili gost Partizanovog podcasta, da vam još jednom čestitam, da vam poželim sreću nastavku takmičenja i eto, zaista nadam se da će i navijači poslušati poziv, da će u velikom broju podržati Partizanovu omladinsku selekciju u nastavku takmičenja, a ako eto, zaista uz neke pune tribine ili na kraju dana i 5.000, 10.000 ljudi bi napravilo fantastičnu atmosferu, a u takvoj atmosferi sve je moguće, pa i vaša želja da se ispuni. Hvala vam još jednom što ste bili gost Partizanovog podcasta. Hvala vama što ste me zvali i naravno još jednom da eto, pozdravim navijače Partizana i da ih pozovem da tamo ovaj, početkom februara, to ćemo već znati uskoro, dođu i podrže ove mlade momke zato što ovaj, uz njih je sve lakše. Žrebije podsjećamo 19. decembra, tada će se znati ko će biti Partizanov protivnik, pa da eto, već možete polako da planirate. Hvala vam na pažnji i nastavite da pratite Partizanov podcast.